S obzirom na to da sam se prijavio prošle godine na pomenuti konkurs, kako je Dragan rekao, gde zaista ima priliku da se predstavi veliki broj, pre svega neafirmisanih kantautora iz regiona, ja sam želeo da jednom svojom pesmom zapravo podstaknem svoje, da kažem, prijatelje i ljude koji mene prate da se uključe u samu afirmaciju festivala i ispostavilo se da sam glasovima publike prošle godine imao priliku da kao pobednik, jedan od pobednika, sviram prvi put na ovom festivalu i to je bio upravo koncert u ovom prostoru gde sada sedimo. Svirao sam svoje kantautorske pesme. Ovog puta, kao što je Miloš rekao, posvetit ćemo jedno veče mi kao kantautori pesnicima koje volimo i kada je reč o konkretno Dobriši Cesariću, kojeg eto malo izdvajamo samo od ostalih, iako su svi jednako veliki, čak bih rekao da i Miloš Galetin ne štrči mnogo naprotiv u odnosu na sve pomenute. Imao sam veliko zadovoljstvo da eto pre nekih meseci po dana objavim za izdavačku kuću Croatia Records iz Zagreba kompakt disk koji je kompletno rađen na stihove jednog od najvećih hrvatskih i jugoslovenskih pesnika i ta promocija je zapravo u toku i ovo je moj nastup na Poezici, a moram da kažem da smo Miloš i ja o ovom koncertu pričali mnogo pre nego što sam ja uopšte znao da će ovaj album izaći i da će se naći upravo u toj izdavačkoj kući, jer smo dosta često ovako družeći se videli šta ko od nas radi i ovo je bila neka spontana, što kaže Miloš, i želja svih nas da to pre svega drugarski napravimo i ja mislim da će se to u petak uveče u velikoj sali kulturnog centra u 21.15, da će to publika koja dođe imati priliku da oseti, jer zaista sve pesme koje ćemo odsvirati nisu plod, to mogu da govorim i u njihovo ime i u svoje pre svega, nisu pisane kao deo nekog projekta, niti su komponovane zarad unapred određenih ciljeva, već su plod nekog, da kažem, spontanog osjećaja svih nas kao autora koji pronađu sebi bliske pesnike i u skladu sa senzibilitetom koji oni pre svega kao već dokazani umetnici sa već poznatim pesmama, što je inače uvek mač sa dve oštrice, jer kad napravite muziku na već postojeće, već poznate stihove, uvek postoji opasnost da ne napravite nešto što će možda pokvariti utisak o nečemu što je već najveliko poznato, jer tu će se čuti i pesme, mogu govoriti o nekim koje ću ja stvirati, poput Mizere, Priče, Miloša Crnjanskog ili pesme Povratak, Dobriše Cesarića, koje su najveliko već poznate. Tako da, što se tiče našeg nastupa, moram da kažem da mi je pre svega jako drago što ćemo prvi put nas trojica zajedno nastupiti, dugo se već poznajemo, vodimo svako svoje bendove, Miloš Prkos Drumski, Milan Šinobuse, a ja u grupu Mali Princ, ovo je jedan mali iskorak za sve nas i mislim da Novi Sad, to ću reći neskromno, zaslužuje jedan ovakav koncert, jer mislim da nismo skoro vreme imali neko veče koje je posvećeno poeziji na način kako mi to radimo, a sad publika će proceniti koliko je to dobro, a mi verujemo da ono što radimo ima smisla i trudit ćemo se da to nastavimo i u budući. Mi ćemo uživati u petak, to je jasno, i za ovo što Nemanja kaže, mi volimo da slušamo jedni druge, volimo da drugujemo, a naročito volimo poeziju koju ćemo izvoditi. Tako da mi smo uzbuđeni nas trojica zbog toga što ćemo da izvedemo i to u pratnji naših prijatelja Svetozara Nešića, Nemanjinog brata, Đorđa Bubnjevića i Nenada Patkovića. Neke stvari ćemo i zajedno da otviramo i to bi bilo lepo. I to će biti prvi put. I to će biti prvi put. Mnogo šta će zapravo biti u prvi put, tako da smo mi srećni zbog te prilike da se sretnemo na Poezici. Eto, peti put. Mi smo svi na neki način vezani za Poeziku. Kad pogledate listu učesnika ove godine, a znate istorijat ovog festivala, Kris će održati radionicu ove godine, ali on je nastupio kao kantautor. Nemanja je pobedio na konkursu glasovima publike i nastupio je tim povodom. Milan Korać je nastupio na prvoj Poezici. Ja sam neko ko je pomogao da se festival formira i osnuje. Stray Dog, Dukat i Markus su kao tandem nastupili na jednoj Poezici. Kralj Čačka je takođe imao koncert, a sada će doći kao pesnik. U tom smislu ovo će biti jedan divan porodični susret. Ono što je za nas važno, za taj petak kada budemo nastupili, jeste da to uzbuđenje koje imamo podelimo sa publikom, jer svi autori koje smo mi ovde pomenuli, koje ćemo pevati, na neki način bit će sa nama. Njihova aura će da sije i svetli u toj noći i zato će to biti jedno posebno večer. Moram samo još da naglasim, zaboravio sam da kažem,
vrlo je važno reći da je ova godina 40 godina od smrti jednog od najvećih pisaca, možda po mnogima i najvećeg, Miloša Crnjanskog, i kao memorijalna, eto, ona će biti na neki način obeležena i koncertom u petak sa nekoliko pesama koje ćemo odsvirati, a i nadam se jednim koncertom koji ću imati priliku da obeležim taj memorijal tamo negde s jeseni, jer mislim da taj pisac, zaista složit ćemo se, jedan od naših najvećih, zaslužuje da dobije jedan koncert, tako da eto i tom prilikom da ne zaboravimo da je to jedan memorijalni ovako moment, pošto je godina baš takva, 40 godina od njegove smrti.